Ajmo da se vodi. Hoću ja napred da se kinti. Hoću napred. Ajmo. Nenci! Ajde, hoći ti napred. Hvala, baš ti veliko odpušao. Angel, ajde se spusti sa tetkom. Đole, ajde se spusti sa tetkom sankama. Đorđe, snimamo. E, Đorđe, pazite kola, ljudi, pazite kola. Pa neka se okrene. Kakav debil. A ne, moj brat. Ma idiot. Zato ja kažem, treba da nam dave oni mreš. Da, da, da.